volimo da idemo u kupovinu, to je onda traje sigurno jedno 3 sata, jer se zadržavamo dosta i sve bi pokupovali. Mućkalice, pa one suve paprike punjene, pa one neki potpečen pasulj na njihov način, to su u stvari, kako oni kažu, tavče na gravče. Mogu da ti kažem, otprilike tih paprika, skoro smo baš sedeli i sad ja rekao, jede mi se još. Kaže, koga, pa si pojao koliko, 2, 3, rekao, pojao sam već 8. Verujem da niko ne zna koliko sad imam 115, a ja mislim da skinem na nekih 95, da mi je to onako idealno. 10 kila sad sam opet vratio malo, ali moram da krenem malo to da korigujem i da krenem na trening, da se bacim u teretanu. To je pesma, Džido se zove. Ko peva to? Ljilja Bela.